novu epizodu Nixa Gaminga i danas ćemo igrati YouTubers Life ili ti život YouTubera. Da, tako je. Sad ćemo da snimimo odmah neku igricu, da ne bi pali sa subovima. Onako imamo i velik broj pregleda. Da. Može sve okej. Idemo na... ovaj pospan je... Prvi video da će biti smoren, ko niko će biti smoren. Ajmo ovo... Sound moramo... Ovo action moramo napravimo. Ne smijem copyright uzimati. Morat ću ovo uzmeti. Da sam toki baksa zajedno. Vidi ovo što smoren naš ovaj lik. I to baš je smoren. Vidi se po njemu. Jebote, jedva kuca lik. I sad on 20 keca. Tako. Evo ga. Tako. No thank you, ne mogu sad. Vidi se da je dečko crko jebote. Postavlja se video. Rastemo sa pregledima, rastemo sa subovima. Znači, sad će biti 1. septembar, tako je. Koji je? Šta je ovo? Ste? Ok. What the fuck? Sad tekmo. Show rezultat, da vidim baš. Wow. What the fuck are you doing? Upgrade. Evo ga. Amazing. Eto. Sad je 1. septembar. Počinje škola. Jej. Sad ćemo još malo preći u 30 preći. Prvo da otpakujemo ovaj paket. U stvari da snimimo odmah obok. A što da nije? Izvinjavam se. Mora bre u svakom videu da mi se čuje ovaj telefon. U svakom videu mora da se čuje telefon. Jebem ti telefon. Ajde, ja ću te nazvati na pikni pa ću ti ponoviti. Nešto. Ajde. Serious great. Eau. Najmanje treba da se uzme. Najmanje treba da se uzme. Zašto sound nabijam kad već imam nabijen sound? Opet se čuje telefon. Bravo sam, ne. I ne mogu da verujem da ništa nisam dobio. Action sam. No way. Šta? Pali smo opet sa subovima. To je fantastično. Vidi me ne, šta je radio. Pa super, pa to je to, to ne treba nam više, a ja tako.
Vidi ovaj naš gladan. Našao si kada budeš gladan, pička ti materina. E tako. Vidi ovo, našli smo ovo, A ne, mi smo to već snimili, ovo. Usred futbol. Trebalo bi da smo snimili unboxing. Trebalo bi. Evo, start video. Sad ne uzimam sound, kako god ne uzimam sound, brate, zato što ono, realno, već imam sound. Pa ovo petica. Pa ova četvorka. Kako mi se nabija sound? Ne sam. Zato što ono već, brate, nabio sam. Sad ću morat uzeti. Dobijem još jedan copyright, ja ću slušati. Jebim ti život. 4. 12. Doj, ne mogu da verujem. Vidio ovo. I vati da još nas na par, pa super, evo sad ćemo, čekaj bre. Ovo, pa onda ovo. I onda mrš u pičku materinu, znaš. A super, vidi ovo. Jako super. To nam trebalo. Ajde, evo, čekaj, idem, čekaj jebe. Evajte nas na party, idemo na party. Ajmo, ovaj kućni stil, ja i u pičku materine, idemo. Skoro ćemo 1.500.000, evo ga 1.500.000. Čuje se disk. Šta mi da radimo sad na ovoj parti? To lice što ja mislim da jeste. Jeste, njoj sam dao, njoj sam prvo zaposlio pa sam joj dao otkaz. Kome sam još dao otkaz beše? A to ova nije. Dao sam još jednom otkaz, sad ne mogu da se sjetim gdje. Ja mislim da je to ova. Jeste, dao sam joj otkaz. Ajde ovo. BAM! Juuu, šta dečko radi? Pričajte, pa onda pričajte pa srce, pa onda diva da ispaneš šmeker i onda to je to, ja idu pičku materiju. Zašto je ovaj tlak zabagovao? A nije zabagovao. Ne mogu da čekam još 3 minuta, već će to ispast ceo klip. Ne pada mi na pamet. I'm leaving, marš napolje. Vratili smo se sa partija, pijani ko pički pijani. Atomska cicaca. Okej. Wow. Ja, ovo sam mogu da ključim.
ću ja vama zadati da vi radite nešto, a ne samo tu kukuci neki. Go shopping. Jebem ti subove više. Super. 11 sat, 12 sat, 1 sat, super. Vidio koliko sam zaradio, jebote. Jebote, život više. Koji bak sada. Snimim ovaj video i završavam epizodu. Šalim se. Snimat ćemo unboxing. Zašto sam ja, koji kurac sam ja njih zaposlio kad oni ne snimaju uopšte? A sve mi je sa soundom. Moram. Jebi ga. A ja ne želim sound. Sad vidi ovo. Evo dobro je ovaj nema sound. Da ne zatrošim toliko poena. Zato što moram uzeti ovo. Ovo je jače od mene. Moram to uzeti. Sad mi sve jedno što ću od ova dva uzeti. E ja neću sound. Da nabijam ovo. Vidi. 13. A baš bre. Šta je ovo naručila pojdi? Ajde ti se penji, jebim ti mamu. Više. Sad ovako. Pa ćemo onda ovako. Pa ćemo onda ovako. Vidi ga. Vidi ga, mame ti ga nabijem. Umorio se. Od tople čokolade se umorio lik. Ajde sad. Sad ću ja vama zadati da učite, znate? Kako da im zadam da učim? Ovo zajedno da snima klip, onda snimi klip, stop. To je ono da prestanem da radi. Svidi ga, sad je gladan. A jedi pička ti materina, više. Ajde. Dobro je. Ja sam sjebo. Dobro je. Ja mislim da sam se sad sjebo i ja idu kurac sve da ide. September 6. Za 2 dana, pošto mi nismo snimili ovaj klip uopšte. Pre 2 dana smo snimili ovaj video. To je super je. Vidi, samo gdje već da čekaj po super. To je to. Happy. Happy bre. Ajde tako. A dobio copyright stvarno. Nije. Dobro je, hvala Bogu. Ta sad ovo. Vidi ovo opet. Moj kompjuter to puca, pa super. Ne puca više. Prede kao atomska cica maca. Ajmo, ura. 32 action. Sad to tako, pa to ovako, pa to ovako, pa onda ovako, pa to onda ovako. I onda to ovako. Prvi put da mi se sve ovako poklapalo. I sad to treba da se proslavi tako što ćemo staviti to i to je to. Ne rekord, super. Ovo, popravi ga. Konju jedan.
Dobit ćete vi otkaz, zato što igrate, nećete da snimate. Kome to puca, tako jebili mami. Kad god ova sedne za kompjuter, ona to puca nešto. Aj, mogli bismo mi malo da učimo. Ajde za editore se malo da učimo. Dok se ovo, kad se završi ovo, ili kad dođe do ovdje pola i kad se završi ovaj ceo video da imam kako smo prošli, u stvari ajde kupimo neku igricu. Pa onda uči, tako. Da snimimo još jednu igricu dok na video. Ne da bude predugačak video. Vidi ovo! Ajde ovo smo da snimimo. Jako malo dobijamo Suba. Poređivaju na neke druge Suba na jednom videu. Super igrica nova, ajde da snimimo. U stvari ajde sa mojom da snimimo. Ajde u stvari. Start video. Ajde sad ću ovako da prebacim. 63 render poena. Dolazu ono da snimamo. Prvo moramo ovo. Sad moramo ovo. Sad moramo ovo. Vidi ovo šta je tebi? Ti nisi nadal. Gdje je tišlo? Otiću ja da kupim. Otiću ja sad da ne kupim. Sad ovako. Dva. Daj mi 2 četvorke i da završiš posao. Daj mi četvorku. Daj četvorku, please, kids. Dobro, very goodbye. Marš u pitu, next. Oh, thank you. Znam šta je tačno. Tako. Sad. Ovako. Ovako. Imam ideju. Probat ću malo ovako. Sad bi mogo to da ubacim. Govno. Ovako, pa onda ovo već bude. Ne. Vidi, i gladan i umoran. Pa gdje to ima lebati? No way. Šta? Mrš! Prvo slik. Slik rešiš vrste. Dok ti ospavaš, ovo će si izrenderovati. Ne sam da učinu više. Malo smrdi. Mora čak čovjek i da jede.
Dosta spavanja. Eto, hamburger je čovjek zaslužio. Ja mislim da ću završiti ovdje epizodu. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ako komentar. Ako hoćete da nastavim dalje sa YouTubers Life-om, bacite like i komentar. Da lajkujte Facebook stranicu, bit će link u deskripciji. Dobro. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Veliki pozdrav za sve vas. Ćao!